Uvaženi gosti, dame i gospodo narodni poslanici, koristim priliku da vam zvanično poželim dobar dan. Primenom elektronskog sistema konstatujem da je prisutno 9 narodnih poslanika, što znači da imamo kvorum. Dakle, otvaram 86. sednicu Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo. Dnevni red vam je blagovremeno dostavljen i elektronski je bio dostupan. Otvaram diskusiju po dnevnom redu, da li se neko javlja za reč. Ako se niko ne javlja za reč, samo upozoravam da smo ubacili ova tri, uspeli smo elektronski, ova tri amandmana koje je odbor nadležan za finansije usvojio, tako da ne bude zabune i to ulazi u dnevni red. Ako se niko ne javlja za reč, prelazimo na glasanje, ko je za usvajanje predloženog dnevnog reda? Zaključujem glasanje, konstatujem da smo jednoglasno sa 9 glasova za, niko protiv, niko uzdržano osvojili predloženi dnevni red. Koristim priliku da u ime Ministarstva financija pozdravim Radmila Jagodić, pomoćnika ministra, te članove tima Irenu Injac, Marijana Blešića, Sonja Nikolić, Svetlana Kozmanović-Živković, Biljana Todorović i Olica Pješić. Prelazimo na odlučivanje po dnevnom redu. Po starom običaju, znači, uzimam u obzir apsolutno sve amandmane i dajem reč Miku i Srđanu. Ja samo da postavim pitanje da li je možda za 9. tačku prisutan neko iz Ministarstva pravde i državne uprave. Jer mi smo avgusta... Nije. Mi smo avgusta doneli zakon o ministarstvima. I nadležnost Ministarstva financija je da prati sve što se tiče svojinsko-pravnih i stvarno-pravnih odnosa. Osim pripreme propisa. A za pripremu propisa... U oblasti toga, a mi ovde imamo zakon o vraćanju oduzete imovine i obeštećenju, koji se tiče svojinsko-pravnih i stvarno-pravnih odnosa, za pripremu propisa je nadležno Ministarstvo pravde i državne uprave. Već nam se jednom desilo, kad je išao zakon o izmenu zakona javnoj svini, da nam nenadležno Ministarstvo praktično brani to. Pa sad zato pitam, ako ima, ima, ako nema, opet dobro. Pa... Dakle, malo pre sam pročitao spisak gostiju, nema niko iz Ministarstva pravde, definitivno, ali ne vidim šta to utiče na našu raspravu u kontekstu da li su... E sad, što se... Da, dobro, zahvaljujem. E sad, što se tiče, znači, samih amandmana... A, kolega Veroljub Arsić. Pa, gospodin Miković je u pravu što se tog dela tiče koje je nadležno ministarstvo, međutim, vlada svojim aktom određuje koji će ministar da predstavlja vladu po nekom određenom zakonskom predlogu. Tako da je stav vlade bio, pošto je ovo finansijski moment koji je vezan za ovaj zakon, za shodno da to bude ministarstvo finansija, a ne drugo nadležno ministarstvo po ovom pitanju. Zahvaljujem se, kolega Jaršiću. Pa dobro, nama je, pre nego što dam reč kolegi Mikoviću, potpuno jasno da u ovoj sednici odbora i onako ne prisustuje nijedan ministar i realni da budemo za naše potrebe, je to i na mnogo je važnije da dođu stručne službe koje znaju da objasne zašto je neki amandman prihvaćen ili nije prihvaćen ili možda zašto je vlada predložila da neki amandman bude odbačen. Tako da, evo, Miković ima. Smatrao sam da je red na nekoj instituciji, na nekom odboru, na nekom mestu u Narodnoj skupštini o ovome prozboriti. Ja nisam hteo da na plenarnoj sednici pravim dodatnu predstavu od toga, ali je činjenica ne samo da je ovlašen gospodin Lazar Krstić da brani i predstavnici Ministarstva pravde ovaj zakon. Činjenica da je u samoj proceduri pred vladom praktično to branilo Ministarstvo financija. Tu ukazujem u smislu da ako usvojimo neki zakon, da se držimo toga, ako smo to izglasali avgusta, to nije izglasano na predlog bilo koga, to je izglasano na predlog te vlade. Pa ako je izglasano na predlog te vlade zakon o ministarstvima, onda bi red bilo da bar ta vlada u pogledu predlaganja poštuje to. Neću dalje insistirati na tome, nisam insistirao na tome na plenarnoj sednici. Više ukazujem na to da nam se ne dešava u praksi, znači da nenadležno ministarstvo priprema propise. Samo to. Zahvaljujem se kolegi Mikoviću. Da li se još neko javlja za reč? Ako se neko ne javlja za reč, ja predlažem da mi okončamo diskusiju. Da li možda neko slučajno iz Ministarstva pravde želi reč? Ne. Ne, iz Ministarstva financija, ja se izvinjam. Pa ništa, u tom slučaju predlažem dakle da mi objedinjeno, po našem starom običaju, s obzirom, naravno, podsjećam vas da je jedan veliki, veliki broj amandmana zapravo prihvaćen. Tako da... O njima neće biti ni diskusije suštinski u plenarnoj sednici. Dakle, predlažem da sve amandmane
kako one koji su podnovi narodni poslanici, tako i ova tri naknadna amandmana Odbora za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava ocenimo da su u skladu s ustavom i pravnim sistemom. Ko je za? Zaključujem glasanje, konstatujem. Sa 9 glasova za, niko protiv, niko uzdržan, usvojili smo ovaj predlog. Da li se neko javlja po tačkom razno? Ako ne, zaključujem 86. sednicu. Hvala svima.